Stan je otkrila sve detalje abortusa Maja Marinković, Janjiš nije želeo da pa se odrekla deteta. Pitanje gledalaca u svakoj sezoni donosu uzbudljivo veće te raskrinkavanje i šokantno otkriće za drugara, sve mračne tajne izlaze na videlo, situaciju bile u kući se zahuhtava. Ovaj put pitanje bilo posvećeno Stani Dobrović. S obzirom da se već dugo vremena polemiše da li je Maja Marinković bila trudna i nosila Janjuševo dete ili lagala, logično bi bilo da će se ove teme dotaći u ovoj sezoni. Međutim, ovo pitanje ovoga puta bilo upućeno Staniji. Da li je Stanija bila podrška Maji kad je išla na bortu, zglasilo je pitanje. Sram bilo tog što je poslao pitanje, to je privatna stvar, ja sam to saznala pre ulaska ovde, znam svaki detalj, bilo mi je krivo što je prošla kroz taj trenutak. Desilo se posle te zadruge letos da je stvarno bilo u drugom stanju. Radila je sve da dođe do njega, on nije hteo da se javi na telefon, išao je da se slika sa Anom, nju je to pogodilo, meni je ovo jako strašno. Posle sam čula da je ušla u vezu sa carem, tako izranjavanja, tako ranjiva, on se sad ugrađuje. Meni je Maja žao, kad sam došla za novu godinu i dala joj savjet, dobila sam nikad veći hejt. Maja je jako ispovređivana. Nadam se da se sad oporavlja, on ne ide dalje, ali nekako ide u veći problem. Nadam se da car neće biti još jedan u nizu koji će je povrediti. Maja nije okej, rekla sam joj, Maja je obira i normalnog, ispričala je Stanija.